Strogi Hati ga oštro pogleda, nimalo srećan zbog nastale zbrke. Šta je sa tobom, vojniče? Gde ti je surla? Čudio se pukovnik podižući dečaka. Pa ovo nije slon, ovo je ljudsko mladunče. Da, u pravu si, zato ga vodim u ljudsko selo, objasni Bagira skočivši s drveta. Neću da živim s ljudima, viknu dečak ljutito. Neću i neću, uvređeno se pobuni Mogli i okrenuvši se na peti, nestade u gustom rastinju. Niko meni neće naređivati, gunđao je Mogli. Mogu ja i sam da nađem put. I uopšte mi niko, gde sam to ja? Džungla krije mnoge tajne i onome ko ne zna put lako se dogodi da zaluta, baš kao Mogliju. I ko zna šta bi mu se sve dogodilo da ga nije prolazeći šumskom stazom opazio Baloo. Oho, zagrme Baloo svojim medveđim basom. Pa to je Mogli. Šta radiš ovde, mališa? Snalazim se kako znam i umem, odbrusi mu dečak. Baloo se slatko nasmeja. Znači i Bagiri si dozlogrdio. Sigurno više nije mogao da te trpi, primeti srdačno dobričina. Ali pre nego što nastaviš da tumaraš sam po džungli, treba da naučiš nekoliko stvari. Na primer, kako ćeš u džungli pronaći hranu. Znaš, mališa, ovde nema mame da ti spremi ručak. Tako je počelo Moglijevo neobično šegrtovanje kod najboljeg medveda pod nebeskim svodom. Posle važnih lekcija o hrani usledilo je prijatno brčkanje, ali dok je mališa mirno dremao na Baloovom stomaku, s drveta se poput lijane spusti duga ruka i povuče ga uvis. U pomoć, dozivao je Mogli, pustite me vi, pokvarene rugobe. Prekasno otkrivši prevaru, Baloo je uzalud pretio šapama majmunskom čoporu. Spretno skačući s grane na granu, prepredeni lopovi odnesoše plen u majmunski grad svome kralju, koji je oduvek želeo da dobije vlastitog čovečuljka. Zabrinuti Bagira i njegov verni prijatelj Baloo žurili su u majmunski grad da spasu Moglija. Ne sačekavši da mudri panter iznese svoju zamisao do kraja, dobroćudni Baloo je već bio u akciji. Na vratima kamenog grada stajala je zanosna plesačica, mameći uzdahe lakomislenog kralja. Kakva neobična majmunica, uzviknu kralj Louis i zgrabio u svom majmunskom zanosu. Maestro, muzika naredi. Istog trena svi zaigraše u transu. Bagira je zaneme od čuda. Znao je da je Baloo spreman na svašta, ali ovo je već bilo previše. Sada je još jedino mogao da pokuša da sam izbavi dečaka, dok se sve treslo od pomahnitalog majmunskog plesa. Siroti Mogli ni sam nije znao šta ga je snašlo. Bacili su ga i vrteli unaokolo sve dok... Pa to je medved, vrisnuše majmuni, dok je Baloo klizila suknja otkrivajući njegovu prevaru. Uhvatite ga! Vrati mi mališana, zaurla Baloo, dograbivši Moglija za ruku. Dalje šape od mog čovečuljka, besno je vrištao Louis, uhvativši dečaka za drugu ruku i nadlačeći se sa upornim medvedom i sve snage. U pomoć, zapomagao je Mogli, dok su majmuni vrištali oko njih. Iščupat ćete mi ruke, vikao je dečak iz sve glasa. Bagira je režeći pratio svaki njihov pokret, a Baloova rika unosilo još veću pometnju, od koje se zatresoše temelji majmunskog grada. Od strašne tutnjave podrhtavalo je tlo pod nogama. Majmunski grad se raspadao dok su njegovi izbezumljeni stanovnici cičeći bežali na drveće. Kamenje se obrušilo na neustrašivu družinu, ali Baloo, Bagira i Mogli iskoristiše neočekivanu zbrku da umaknu pred opasnošću koja je pretila da proguta sve pred sobom. U tren oka majmunsko kraljevstvo pretvorilo se u prah i pepeo. I šta ćemo sad, progunđa Bagira. Iscrpljen od umora, Mogli se nasloni na obližnje drvo, istog časa utonu u san. U pravu si, uzdahnu medved. Mogliju nije mesto u džungli. Sutra ću ga odvesti u selo. Mirno ležeći, Mogli se pretvarao da spava, pažljivo osluškujući svaku njihovu reč. Shvativši šta ga čeka, dečak se neprimetno iskrade.
Nije ni slutio kakva ga opasnost vreba. Krvoločni tigar tumarao je džunglom prateći njegove tragove, dok je Mogli neustrašivo krčio sebi put kroz gusto rastinje. Bio je nezaštićen i sasvim sam, a Šir Kan se nečujno šunjao kroz grmlje, tražeći slasni plen o kome je već dugo maštao. Uskoro su svi znali da je Mogli nestao i istog trena se i prijatelji i gladni grabljivci dadoše u potragu za njim. Ni sanjali nisu da je tako blizu. Čučao je omamljen na drvetu u snažnom zmijskom zagrljaju. Slatki moj zalogajčiću, oblizivala se Ka, spremajući se za svoj uobičajeni nastup. Opusti se, mališa. Čuvši zminu u spavanku, Šir Kan se prišunja drvetu i zadovoljno se osmehnu. Znao je da je lukava Ka nešto smerala, pa je povučena za rep. O, kakvo iznenađenje, reče Ka, ugledavši tigra. Ne sumnjam, izvini ako sam te prekinuo, izgleda da imaš goste. Pravio se nevešt Šir Kan. Ne, sama sam zaista, uvijala se zmija pred pronicljivim Kanovim pogledom. Dobro, začas ćemo to proveriti, promrmlja tigar i svojim velikim šapama povuče Ka sa drveta. Oslobodivši se zmijinog snažnog zagrljaja, Mogli odahnu sa olakšanjem, pa neopaženo skliznu niz lijanu i pojuri koliko ga noge nose. Trudio se da umakne lukavim grabljivcima, ne ostavljajući tragove za sobom, baš onako kako ga je učila mama Vučica, ali promućurnog tigra nije bilo lako zavarati. Domišljati dečak prolazio je kroz vodu, brisao tragove i skakao s grane na granu. Najzad sede da se malo odmori. Oko njega je bila pustoš. Samo se radoznali lešinari okupiše oko nepoznatog dečaka. Šta radiš ovde, zagraktaše?